Dobrodošli u početni modul Foton škole fotografije. U ovom drugom delu završit ćemo predavanje o ekspoziciji. Prethodno smo detaljno objasnili kako nastaje digitalna slika, upoznali smo se sa osnovnim funkcijama aparata i objektiva koji učestvuju u građenju slike, a to su ISO, svetlomer, blenda i eksponiranje. Zatim smo objasnili kako možemo provjeriti ekspoziciju putem histograma, kako je kompenzovati, kako izvršiti autofokusiranje na statičnim motivima i to na dva načina, a sve to prema standardima klasičnih kriterijuma tehničkog kvaliteta slike. Ostalo nam je da ovladamo još i dinamičnom scenom. Potpuno manuelni režim podešavanja ekspozicije koji se obeležava slovom M, iako je dosta precizan, sa velikim kreativnim potencijalom, ipak ima jednu manu, a to je sporost u radu kada se snima dinamična scena. Dok se sve podesi o čemu smo pričali, motiv nam pobegne. Radnja se završi ili scena izgubi od onih zanimljivosti koje su nas inspirisale da je snimimo. Nekima sa ogromnim fotografskim iskustvom koji su se izveštili tokom svoje prakse, to možda nije preveliki problem, ali početnicima svakako jeste. Ta sporost u podešavanju primorala je još davno u analognom periodu proizvođače fotoopreme da patentiraju jedan poluautomatski režim koji značajno ubrzava proces fotografisanja i koji je i danas čest u upotrebi, osobito kod scena na kojima se dešavaju neke promene, bilo da je pokret u pitanju ili svetlost koja menja intenzitet. Svi fotoaparati imaju ovaj režim. Reč je o prioritetu blende. Nikon i još neke firme ga obeležavaju sa A, dok Canon sa AV. Pronađite i podesite vaš fotoaparat na A, odnosno AV. Stavite neku srednju vrednost blende, recimo od 5,6 do 8, i probajte kako sada radi fotoaparat. Ova poluautomatika funkcioniše tako što mi sami određujemo vrednost blende, a aparat blagim pritiskom okidača izmeri svetlost i crticu na skali svetlomera automatski dotera na nulu tako što izračuna i odredi eksponiranje. Time se značajno ubrzava proces snimanja. Zapazite da se vrednost eksponiranja non-stop menja kako šarate aparatom po okolini, dok crtica svetlomera miruje na nuli. To je zato što je sada eksponiranje varijabilna veličina i menja se u zavisnosti od osvetljenosti motiva, što meri i određuje svetlomer, dok blendu mi fiksiramo, odnosno direktno kontrolišemo izbor njene vrednosti, pa ona i dalje stoji kao konstanta sve dok je mi ne promenimo. Posao sada jeste brži, ali još uvek nije do kraja završen. Automatski se uvek podmiruje samo optimizacija osvetljenosti slike da bude lepo vidljiva. Ne ni pretamna, ni presvetla. Direktno podešavamo blendu, ali vrednost eksponiranja lovimo, jer ne dobijamo uvek onu koju želimo. Zato uvek moramo kontrolisati aparat šta on to radi, kao detetu kojem damo zadatak, a onda proveravamo kako ga je izvršilo. Tako uvek krajičkom oka pratimo vrednosti eksponiranja koje se menjaju od situacije do situacije, a koje aparat izračunava i objavljuje kao podatak u tražilu ili na displeju tih nekoliko sekundi dok radi svetlomer i razmišljamo da li je to u opsegu koji nama treba. Ovde se cela priča svodi na glavno pitanje: koju vrednost eksponiranja mi želimo? Šta nama treba?
a u zavisnosti od toga šta je zahtev snimanja. Vreme je za plavi sloj. Zahtev na ovom sloju je da motive u pokretu prikažemo oštro uz što manji utrošak, to jest nižu vrednost ISO parametra koliko je to moguće. Ovde je načelno opisan postupak rada za situacije koje su u praksi najčešće. Stavke od A do C smo savladali. Znamo da podesimo ISO, A ili AV režim i blendu. Sada je trenutak da naučimo kako se prebacuje tip autofokusa za dinamičnu scenu i koje orijentacione vrednosti eksponiranja su nam potrebne da zamrznemo pokret. Sa te dve završne stavke savladat ćemo plavi sloj, a sve će vam postati jasnije kada budemo prešli na konkretne primere. Hajde da najpre završimo podešavanje fotoaparata za snimanje i prebacimo tip autofokusa za dinamičnu scenu. Većina firmi ga isto ili slično obeležava, pa ćemo tako i mi sa AFC, kao kontinualno izoštravanje, dok ga Canon obeležava sa AI servo. Primetite da ovo kontinualno izoštravanje non-stop radi dokle god držite okidač blago pritisnut. Nije kao kod statične scene kada smo koristili AFS tip i kada se nakon obavljenog izoštravanja autofokus zaustavi, pa smo mogli na taj način da izvedemo pomeraj kadriranja memorijum fokusa. Na dinamičnoj sceni je sada to drugačije i najbolje je da uz pomoć uputstva za vaš fotoaparat isprobate opcije kontinualnog autofokusa, jer je nemoguće napraviti univerzalni vodič za sve tipove fotoaparata koji postoje na tržištu, posebno u ovoj oblasti dinamične scene koja je raznovrsna i neprekidno se dalje razvija. Na Nikonu D7100 za promenu AF tipa morate da angažujete obe ruke. Palcem leve pritisnite ovo dugme, zadnjim točkićem pronađite AFC, a prednjim izaberite broj tačaka. Fuji i Sony imaju kompleksniji sistem koji može da zbuni korisnika, ali su zato sve lepo objasnili na svom sajtu ili uputstvu. Na ovom Fujijevom modelu imate polugicu koju morate da okrenete u položaj C. Zatim ovde birate između jedne tačke, zone i širokog polja. Možete da određujete i veličinu fokusnog polja. A ako vaš fotoaparat ima opcije prepoznavanja lica, oka, ljudi, životinja itd., uključite ih. Na Canonu ovim dugmetom obeleženim sa AF i prednjim točkićem najpre odaberite između tri opcije za statičnu, kombinovanu ili dinamičnu scenu. Postavite AI servo za dinamičnu. To isto možete i preko brzog Quick menija i ekranom osetljivim na dodir. Malim dugmetom koje je blizu okidača nadohvat kažiprsta odaberite veličinu polja koje je aktivno u izoštravanju. Izaberite optimalan broj tačaka prema veličini mete, njenoj brzini i vašoj veštini da je uhvatite preklapanjem sa AF poljem. Ako izaberete preveliki broj tačaka koji široko preliva metu, postoji veća šansa da fokus pobegne na okolinu, a ako odaberete premali broj tačaka, bit će vam teže da naciljate metu. Srednja opcija najčešće dobro radi posao.
I na kraju ovog plavog sloja da vidimo koje vrednosti eksponiranja su nam potrebne. U prethodnoj lekciji smo rekli da je eksponiranje realno vreme pravljenja slike. Zatim smo ceo niz njegovih vrednosti podelili na 3 kategorije: niske, srednje i visoke brzine. Na ovom plavom sloju zapamtite da se koriste srednje brzine eksponiranja od 60. dela sekunde do 500. dela sekunde. Uslovno statične scene su one kod kojih subjekat pozira, ali uvek postoji pretnja da se malo pomeri, mrdne u trenutku okidanja fotoaparata. To su scene sa subjektima nad kojima nemamo potpunu kontrolu. Evo par primjera starih fotografija iz perioda kada fotografski materijali nisu bili dovoljno osjetljivi za brže eksponiranje. Odrasli će lako pristati na saradnju mirnim poziranjem, ali sa decom je to teško sprovesti. Dečak nestašno cupka nogicom i ona je zabeležena kao razmazana mrlja. Slično se dogodilo i sa kravom, kojoj ne možemo da komandujemo da bude mirna pri upotrebi niskog eksponiranja. Fotografska tehnika i tehnologija su brzo napredovali. U prvoj trećini 20. veka imamo već uspešna snimanja sporta kao zamrznut pokret, a polovinom prošlog veka i istorijski snimak kako ispaljeni metak prolazi kroz plamenove sveća i kako se vide prouzrokovani zvučni talasi. To su ipak ekstremne situacije. Ono što susrećemo u svakodnevnom životu, na ulici ili tokom obavljanja nekog posla, možemo svrstati u umereno dinamične scene. Ne zaboravite da se moje preporuke za orijentacione vrednosti eksponiranja odnose na minimalne. To znači da će sva brža eksponiranja biti jednako dobra. Kada snimate u eksterijeru sa puno svetlosti, to nema nekog značaja. Ali kada snimate u enterijeru pod veštačkom rasvetom, nepotrebna brža eksponiranja mogu da povuku potrošnju viših ISO vrednosti, čime rizikujemo od prodora šumova i tehničke degradacije slike. Pogledajte lekciju broj 2 pod nazivom Tehnički kvalitet slike. Ako na takozvanoj street fotografiji koristimo niska eksponiranja, lako se može dogoditi da elementi u kretanju budu prikazani razmazano. Na ovoj slici vidimo čoveka koji stoji ispred crkve i prosi. On je, budući da je bio miran, kao i svi ostali statični elementi poput crkve i slično, prikazan oštro. Ali prolaznici su razmazani. Pošto se dan primicao kraju, stavio sam da ISO bude 200 i najmanju vrednost blende, a to je najveći otvor, koju je imao korišćeni kit zoom objektiv. Aparat je izračunao i odredio 15 sekunde za eksponiranje. Pokazalo se da takva niska vrednost ne može da zamrzne pokret. Rešenje bi bilo da podignem ISO bar na 1600 i dobijem za ekspo minimalno 125 deo sekunde, kako bih figure u kretanju koliko toliko oštro prikazao. Igrom slučaja ispao je interesantan efekat. 2 noge su u trenutku okidanja aparata zatečene u stanju mirovanja, pa se lepo vide, a druge 2 noge u zamahu, kao i tela prolaznika, su dočarala pokret. Na dinamičnoj sceni postoje kreativni likovni potencijali na bazi raznih efekata koje radimo na vežbama tokom nastave uživo. Ovde je bitno da najpre savladate zamrzavanje pokreta, kako biste ustanovili koja vrednost eksponiranja kod kojih tipova scene rezultira oštrinom, da biste kasnije tačno znali kako da proizvedete određeni efekat likovne neoštrine koji ima nekog smisla,
a da on ne ispada slučajno. I na kraju ovog plavog sloja samo da kažem još i to da se neki put može dogoditi problem tehničke prirode. Na primer, zamislite da snimate napolju, po veoma jakom suncu, portret jedne osobe i želite da stavite puni otvor blende, a to je ona mala vrednost koju imate na vašem objektivu kako biste dobili željeni pozadinski blur. Aparat je izračunao da eksponiranje treba da bude 8.000 deo sekunde, ali vaš fotoaparat konstrukcijski nema tu vrednost, već samo do 4.000 dela sekunde. Tada će podatak 1/4000 blinkati, a crtica svetlomera neće biti na nuli. Aparat upozorava da podatak nije validan, ali je iz nužde stavljen jer nema odgovarajući. Ako vi ipak napravite snimak, on će biti presvetljen. Morali bi da zatvorite blendu ili oborite ISO ili stavite filter na objektiv koji će apsorbovati višak svetlosti. O tom problemu i upotrebi filtara ćemo opširnije govoriti na nastavnim vežbama. Generalno, kad god neki podatak na vašem fotoaparatu žmiga, znači da vas upozorava na nešto. Ili ste otišli u ekstremne vrednosti koje proizvođač konstrukcijski nije obezbedio vašem fotoaparatu, nemate odgovarajuće vrednosti za eksponiranje ili blendu, ili je baterija pri kraju, ili slično. Od ostalih režima ekspozicije koji se uglavnom nalaze na glavnom točkiću većine fotoaparata, pomenuo bih programsku automatiku koja se obeležava slovom P i koju ima smisla koristiti kod snimanja onih događaja kod kojih gužva i bogati tok dešavanja nalažu fotografu da se usredsredi na hvatanje bitnih momenata i aspekata koji obeležavaju taj događaj, kao što su rođendani, svadbe, žurke i sl. Brzo reagovanje u osvajanju prave pozicije i trenutka škljocanja u mnogome je olakšano ako imamo dobar fotoaparat na kojeg se možemo osloniti da preuzme na sebe kompletne probleme tehnikalija, osobito ako koristimo još i eksterni blic. Evo prikaza programske automatike kod Canona, Nikona, a kod Fujija treba polugicu okrenuti na auto dok točkić na A. Mnogi savremeni fotoaparati će sasvim korektno odraditi u potpuno automatizovanom programskom režimu. Ipak, poznavanje ovih tehnikalija je bitno da se u nekim situacijama aparat malo iskoriguje kako bi se dobilo kreativnije rešenje. Recimo, ako subjektivno niste zadovoljni svetlinom slike, možete obaviti kompenzaciju ekspozicije slično onoj koju smo imali u prošloj lekciji, ali se to sada izvodi na drugačiji način. Kod svih poluautomatskih i potpuno automatskih režima ekspozicije, aparat će uvek crticu svetlomera postavljati na nulu. Ali mi želimo u nekim situacijama da napravimo svetliju ili tamniju sliku, što bi bilo bliže toj originalnoj atmosferi na sceni. Na ovom primjeru ja sam zatamnio -1 EV na osnovu osjećaja koji se vremenom stiče, jer sam procenio da je scena bila takva, nešto tamnija u odnosu na slike koje sam dobijao kada je crtica svetlomera bila na nuli. Za takav zahvat aktivirao sam posebno dugme koje se najčešće obeležava sa +-. Pritisnite to dugme i okrećite točkić, a vidite na vašem aparatu koji, kako biste obavili kompenzaciju, pa ponovite snimanje. Ne zaboravite da nakon obavljenog snimanja vratite kompenzaciju na nulu, jer u suprotnom će aparat nastaviti da pravi korigovane snimke u nedogled, sve dok to vi ne promenite. Da ja nisam nakon završenog snimanja vratio crticu na nulu, sve posle toga bi mi bilo mračnije za 1 EV. Dakle, kod ovih polu i potpunih automatika svetliju ili tamniju sliku dobijate isključivo putem kompenzacije, ne promenom parametara kao što su blenda, ISO ili eksponiranje.
Oni će uticati na likovne i tehničke posljedice što demonstriramo na vežbama, ali po pitanju ukupne količine svetla više ne. Jer koliko god vi jedan parametar menjali, aparat će automatski vratiti na istu količinu svetla promjenom drugog parametra kojeg više ne kontrolišete vi, već aparat. Kao kada imate naduvani balon pa ga stisnete sa jedne strane, a on iskoči sa druge, tako da ukupna zapremina vazduha ostaje ista. Ne dajte se zbuniti po ovom pitanju. Režim ekspozicije, koji većina firmi obeležava slovom S kao šater, dok Canon sa TV zove se prioritet eksponiranja. Spada u poluautomatska rešenja kao opisano A, odnosno AV, s tim što je sada suprotno. Mi nameštamo eksponiranje, a aparat izmeri svetlo, izračuna i podesi blendu. Zapazite da su obe do sada pomenute poluautomatike bazirane na klasifikaciji šta je prioritet, tako se i zovu. Prioritet blende, A, odnosno AV, ili prioritet eksponiranja, S ili TV. I taj prvi parametar mi sami određujemo. A preostali parametar nam postaje od sekundarnog značaja i prepuštamo ga fotoaparatu da ga podesi nužno svetlosnim uslovima. Za koje scene je namenjen ovaj prioritet eksponiranja? Osmišljen je da se koristi kod izrazito dinamičnih scena kao što su u sportu i slično, kako bismo direktno kontrolisali eksponiranje, dok je blenda od drugorazrednog značaja. Međutim, iskren da vam budem, ja ovu opciju uopšte ne koristim, iako često snimam izuzetno brze situacije u wildlife i sport temama. Imala je smisla u analognom periodu kada nisam mogao da menjam ISO na istom filmu, dok je sada u digitalnom periodu to drugačije, pa mi je postala nepotrebna. Ne preporučujem je ni vama, i to iz dva razloga. Prvo, niz sa vrednostima blendi na vašem amaterskom kit zoomu je veoma kratak, pa fotoaparat prečesto blinkanjem upozorava da nema one vrednosti blende koje bi trebalo da postavi. Kod prioriteta blende, aparat ima na raspolaganju daleko duži niz vrednosti eksponiranja, da ne pominjem i niže vrednosti od 1 sekunde, koje svaki fotoaparat ima, pa još i više od 8.000 dela sekunde koje poneki imaju. Tako dolazimo do velikog izbora kojima raspolaže aparat da prikaže u tražilu, pa lakše odmah znamo na čemu smo, nego kada krene da blinka zbog neizvršenog zadatka, pa ne znamo koliko je probio levo ili desno. A kao drugo, za sve brze situacije kod kojih moramo da kontrolišemo eksponiranje, a ne da ga preko blende navigiramo i lovimo, imamo na raspolaganju bolju opciju. Ona je opisana na zelenom posljednjem sloju ove lekcije. Kod izrazito dinamične scene, zahtev nije samo oštro prikazati motive u kretanju, već i uhvatiti onaj najbolji odlučujući trenutak, u kojem pokret ili događaj doživljava svoj vrhunac tokom razvoja u vremenu, po pitanju estetike poze, informisanosti, komunikativnosti, otvorenosti ka posmatraču i sl. Svaka radnja se razvija u prostornim i vremenskim dimenzijama i ima svoju ekstazu, to jest amplitudu ili pik, kao najizraženiji moment kojeg treba uhvatiti fotografskim snimkom. Zbog toga nemamo prilike za skice, kontrole i popravke. Sve se veoma brzo dešava, moramo munjevito da reagujemo. Često su ti momenti jedinstveni u životu. Bljesnu ispred nas kao kratka šansa i više se nikada ne pojave. Mogu neke druge slične, ali baš takva, nažalost, često nikad više. Za ovu vrstu snimanja neophodno je da autor ima brze reflekse, instinkt lovca, dobar fotoaparat sa brzim aktiviranjem i podešenost koju vam preporučujem na ovom posljednjem, najtežem sloju. Proći ćemo sada detaljnije navedene sve 4 stavke. Najpre uključite serijsko okidanje.
Za razliku od dosadašnjeg, kojeg ste koristili kao podrazumevano podešavanje fotoaparata, kada ste jednim dubokim pritiskom okidača dobijali samo jedan snimak, kod serijske opcije fotoaparat pravi više snimaka neprekidno sve dok držite okidač pritisnutim do kraja. Najčešća ikonica za ovu opciju je više malih preklopljenih pravougao-nika. Pronađite na svom fotoaparatu ovu opciju. Canon najčešće ima dugme pod nazivom Drive i dok se drži pritisnuto, može se točkićem izabrati sporija ili brža okidanja. Kod Nikona se to često nalazi na ovom prstenu i obeležava sa CH za brže i CL za sporije rafalno okidanje. Kod mnogih modela u meniju fotoaparata možete podesiti broj sličica u sekundi na CH i CL modu. Ja najčešće stavim na CH maksimalni broj koji može da postigne taj model, a na CL polovinu od tog maksimuma. Tip autofokusa ostaje kontinualni uz aktiviranje svih tačaka ili 3D tracking. Ili već vidite za vaš model šta proizvođač preporučuje za izrazito dinamične motive. Neki modeli poput ovog Fujijevog nude predefinisane algoritme kao gotove setove za praćenje mete prema tipu kretanja. Ovde vidite 5 različitih setova. Proizvođači se trude da obezbede što više snimaka u jedinici vremena i to obeležavaju sa FPS, broj frejmova po sekundi. I najčešće uz taj podatak navode i koliko najviše snimaka se može napraviti u jednom nizu sa datim formatom fajla. Ovde među specifikacijama dva modela fotoaparata vidimo te podatke. Nikon Z9 u svojim specifikacijama navodi da u maksimalnoj rezoluciji može da pruži 20 frejmova po sekundi, a u jednoj seriji do 1000 frejmova u RAW formatu. Canon EOS 3R navodi da u maksimalnoj rezoluciji može da postigne 30 frejmova po sekundi do 150 frejmova u RAW formatu, odnosno 540 frejmova u JPG ili JPEG formatu. Rafalno okidanje teče brže nego što fotoaparat uspeva da zabeleži snimke na kartici. Zato postoji jedna memorija u fotoaparatu za privremeno skladištenje koja se zove buffer. I kada se ona napuni, fotoaparat neko vreme neće moći da okida sve dok se fajlovi ne prebace iz buffera na karticu. Stoga nije uvek preporučljivo da se koristi maksimalna brzina, već optimalna, koja nam završava posao. Ili, ako se ipak koristi maksimalna brzina, onda uz kraće rafale, sa pauzama, kako bi sačekali pražnjenje bafera. Kvalitetna kartica pomaže u bržem završavanju. Na svakoj kartici bi trebalo da je zabeležena brzina učitavanja i brzina očitavanja. Ovde je potrebna što veća brzina učitavanja, to jest zapisa. Na levoj kartici imamo podatak da je brzina 170 megabita po sekundi, na ovoj središnjoj da je 300 megabita po sekundi, a na ovoj desno stoji da je brzina zapisa, koja nam je ovde važna, 1200 megabita po sekundi. A posle kada prebacujemo podatke sa kartice na kompjuter, brzina očitavanja je 1700 megabita po sekundi. Stavite sada sledeći režim rada. Manuelni mod ekspozicije, a ISO da bude na auto. Dakle, ručno podešavate blendu i eksponiranje kao na početku, s tim što ne morate voditi računa o crtici svetlomera. Nju će na nulu doterati fotoaparat promenom ISO vrednosti. Čim blago pritisnete okidač, fotoaparat izmeri svetlost
i odreaguje poput pomenutih prethodnih poluautomatika. Ako se plašite da ISO ne odleti u previsoke vrednosti, možete ga limitirati, to jest odrediti opseg variranja ISO podatka na auto modu. Blendu ne mrdamo puno. Ona se najčešće fiksira između 2,8 i 5,6 još pre snimanja. Ostaje samo da odredimo eksponiranje, pa to ide dosta brzo. Vrednosti su u visokom opsegu, od 1000 do 8000 dela sekunde prema iskustvu zasnovanom na tipu kretanja. Evo nekoliko primjera da bi se stekli osjećaj. Takmičenje u K1 sportu snimao sam aparatom Canon EOS 80D, a parametri su ovi. Vidimo da je eksponiranje bilo 1000 deo sekunde. ISO je fotoaparat sam odredio. Ovde su mi akteri bili bliže, vidite na osnovu upotrebe žižne daljine objektiva, i imao sam više svetlosti, pa sam sebi priuštio da uradim snimanje sa 1600 delom sekunde, što se pokazalo kao dobro rešenje u zamrzavanju ovog pokreta. Iako sam imao kraće eksponiranje, ISO je bio niži, zato što sam imao više svetlosti. Prilikom fotografisanja ovog fudbalskog derbija između Partizana i Crvene zvezde, raspolagao sam objektivom Canon EOS 300 mm 2.8, to je izvrstan objektiv za snimanje sporta, i pomenuti model EOS 80D. Postavio sam eksponiranje da bude 1250 deo sekunde. Aparat je sam podigao ISO na 5000. Iako je blenda bila niska, 3,5, za tako kratko eksponiranje pod datim uslovima ISO je morao da ode na 5000. Mnoga dešavanja, a osobito sport, rado fotografišem koristeći dva fotoaparata. Pored pomenutog Canona, koristio sam i Nikon D800. Na njemu sam imao zoom 24 do 120 mm za male distance snimanja, kada mi se igrači primaknu veoma blizu. Eksponiranje je isto bilo 1250 deo sekunde, ali zbog drugačijeg osvetljenja, čak i na blendi 5.6 imao sam manji ISO 4000. Preponaše sam također radio Nikonom D800 uz upotrebu objektiva od 300 mm. Eksponiranje je bilo isto kao malo pre, 1250 deo sekunde, uz blendu 4,5 ISO se podigao na svega 1800. Primećujete da često ova vrednost eksponiranja 1250 deo sekunde je dovoljna da u sportu zamrzne pokret. Ipak, kada se subjekti kreću ka meni, moram da nešto skratim eksponiranje, jer ovde ne mogu da ih pratim objektivom. Tako da sam koristio 2000 deo sekunde uz blendu 4, ISO je bio svega 250. U zatvorenom prostoru ovo može da predstavlja problem. 2000 deo sekunde je neka minimalna vrednost eksponiranja da bi se pokret prikazao oštro, a budući da u zatvorenom prostoru svetlost nikada ne može biti mnogo jaka, ISO se ovde podigao na 7184. To će svakako izazvati šumove na slici, ali taj problem u dobroj meri možemo rešiti u postprodukciji. 4000 deo sekunde ovde garantuje da će komadići blata koji pršte na sve strane biti prikazani vrlo detaljno. Pod jakim svetlosnim uslovima ISO se ne penje previše, on je ovde svega 400. Što su akteri bliži nama, moramo da koristimo sve kraća eksponiranja. Ovde sam koristio ekstremno širokougaoni zoom od 10 do 22 mm, a stavio sam na najširi opseg 10 mm, to je ekvivalentna vrednost 16 mm na full frame-u. Tako da sam procenio da je 5000 deo sekunde dovoljan da aktera prikažem oštro.
Rizik se isplatio jer je ISO došao svega na 800. Kod snimanja prirode imamo puno motiva kod kojih želimo da zamrznemo aktere u kretanju. Ovde sam to uspeo da vilinskog konjica prilično zamrznem sa vrednošću eksponiranja od 1250 dela sekunde, ali nisam uspeo sve delove njegovih krila. Slična je situacija i ovde. Koristio sam identično eksponiranje 1250 deo sekunde, telo insekta je prikazano dosta dobro, ali krila su zamućena. Taj efekat može da bude i dobar, dočarava let, dinamiku. Samo vodite računa da se krila ne izgube, što se može dogoditi u nekim situacijama. Ovde je eksponiranje nešto kraće, 1600 deo sekunde, ali ovaj insekt brže maše krilima i vidite kako se ona polako gube. Kada sam snimak uradio sa 1000 delom sekunde, telo sam i dalje uspevao da prikažem oštro, jer ovaj insekt na moment zastane lebdeći u vazduhu, ali sam skoro u potpunosti izgubio njegova krila. To mi se nije dopalo. Mnogi insekti praktikuju da na trenutak zastanu i lepršaju u mestu. To je prilika da pravite razne efekte. Recimo, ovaj vilinski konjic je toliko bio miran da sam njegovo telo i posebno njegove oči mogao da prikažem oštro i sa 500 delom sekunde, ali su ovde krila razmazana u jednom dinamičnom efektu koji sam namerno želeo da postignem. Zato sam i oborio eksponiranje. Ovaj noćni leptir poput kolibrija leprša u mestu i dugačkom surlicom usisava nektar. Kako je bio direktno osvetljen sunčevim zracima, mogao sam da rizikujem da krila zamutim do te mere da budu potpuno razmazana, a da se ona ipak vide. To sam postigao sa eksponiranjem od 400 dela sekunde. Ovakvi prikazi sa kontrastom razmazanog i oštrog su teži za realizaciju i atraktivniji jer su ređi. Ovaj veliki vranac leteo je paralelno meni, pa sam lako mogao da ga pratim fotoaparatom. Oštro je prikazan uz eksponiranje od 1250 deo sekunde. Beloglavi sup takođe je oštro prikazan uz eksponiranje od 1250 deo sekunde. Mišar je leteo ka meni, pa sam malo više skratio eksponiranje i koristio 1600 deo sekunde. Ovde mužjak sive vetruške nosi plen i uspeo sam da ga oštro prikažem eksponiranjem od 2500 dela sekunde. Možda sam pčelaricu u letu mogao da zamrznem i sa manjim vrednostima eksponiranja, ali budući da sam imao dovoljno svetla i da je ISO bio svega 640 na ovoj maksimalnoj vrednosti koju je moj fotoaparat imao, iskoristio sam to i stavio sam 8000 deo sekunde. Na taj način sam dobio svaki detalj na perju, iako je ptica letela. Zamrzavanje pokreta radimo na našim vežbama i to najčešće na skoku. Budući da sam ovde bio blizu akteru, koristio sam 3200 deo sekunde. Neki fotoaparati, posebno među Canon modelima niže i srednje kategorije, u ovom režimu nemaju kompenzaciju ekspozicije, što čini ovaj režim manje upotrebljivim. Pa ako vam treba kompenzacija, onda je preporučljivo da ovakve scene snimate u prethodno opisanom AV režimu. Time smo završili sa ovim velikim i za učenje najtežim poglavljem. Možda vam deluje sve ovo mnogo komplikovano, kao kada slušate neki strani jezik i ništa ne razumete. Ali sve se da savladati, samo budite uporni. Ja sam vam iznosio obrazloženja kako biste razumeli materiju, a kada krenete sa praksom, postaće vam mnogo jasnije.
Mnogo će vam pomoći ovaj završni rezime, a tabele koje slede snimite mobilnim telefonom kako biste ih imali pri ruci tokom fotografisanja kao podsjetnik. Morat ćete da ih naučite napamet, kao tablicu množenja ili rečenice u stranom jeziku. Nema ih puno. Svega 3 režima ekspozicije i 6 praktičnih situacija na kojima se bazira dalja vaša nadgradnja u fotografiji i koje ćemo vežbati tokom nastave. U manuelnom modu se ručno podešavaju sva 3 parametra: ISO, blenda i eksponiranje. Rekli smo da je to dobar mod, ali spor, i obavezno se koristi samo u studiju, kada imamo kontrolisane svetlosne uslove i prilikom izrade panorama. Preporučljivo je, ali nije obavezno, kod kreativne upotrebe blica, prilikom snimanja pejzaža, arhitekture, noćnog snimanja zvezda i gradskih predela. Mada se to može raditi i u sledećem režimu koji obeležavamo sa A, odnosno AV. U tom režimu ručno podešavamo 2 parametra, ISO i blendu, a aparat automatski odredi eksponiranje. Ovaj režim je najšireg spektra upotrebe koji se primjenjuje u svim životnim situacijama, u takozvanim žanr scenama, na ulici, raznim dešavanjima, kod portreta i sl. Treći režim je za izrazito dinamične scene, sport i sve brze akcije, kada je bitno da direktno kontrolišemo vrednost eksponiranja. Ubeđen sam da nije teško ovo zapamtiti. Ono što će malo potrajati, jer se bazira na osjećaju koji se razvije iskustvom, jeste praktično ovladavanje ovim tipičnim i najčešćim životnim situacijama. Napravio sam vam kao setove sa polaznim i orijentacionim preporukama kako bih vam skratio lutanja kao teze svega onog što sam vam govorio do sada. Proći ćemo još jednom ukratko svaku od ovih 6 pojedinačnih situacija. Polazimo od statične scene na polju, koja je ujedno i tehnički gledano najlakša. Na polju je najčešća tema pejzaž, koji se može uraditi klasično ili kao panorama. Imate dovoljno vremena da u manuelnom režimu sve podesite. ISO je nizak, blenda se uglavnom kreće u srednjem opsegu, a eksponiranje u niskom i srednjem. Za detalje i predmete koje snimate unutra morate podići ISO. Blenda i eksponiranje su mahom slični kao kod pejzaža, s tim što treba znati što je predmet sitniji i morate mu se više približiti, eksponiranje mora da bude nešto kraće i podiže se na 1:250, a blenda se kreće oko 8, eventualno 11. Pozirani portret spada u uslovno statičnu scenu i eksponiranje nam završava posao sa ovim vrednostima. A blenda sa svojim likovnim posljedicama unosi kreativnu ulogu po pitanju koliko želimo da subjekat iščupamo ili stopimo sa kontekstom. Na taj način se otvaraju vrata prvim koracima komponovanja i tu fazu ovladavanja jasnoćom izlaganja svih elemenata scene zovemo fotografska dikcija. To je još kompleksnije u enterijeru, kada smo primorani na uklapanje subjekta sa okolinom, posebno ako još imamo više aktera. Razlika između napolju i unutra je uglavnom samo u podizanju ISO vrednosti, jer se raspolaže sa manje svetla unutra i malo više rizikujemo sa graničnim eksponiranjem, pa bi bilo dobro da je model mirniji. Ulica, scene iz života koje se često zovu žanr scene,
kao i razni događaji, spadaju u domen dokumentarne fotografije i zbog brzine reagovanja su teži za realizaciju. Pored tehnikalija, kada je korisno osloniti se na poluautomatiku, moramo da razmišljamo o najboljoj poziciji koja otvara scenu, o komunikativnostima sa akterima, ako je moguće još i o pozadini, svetlu i sve to usredsređeni na odlučujući trenutak koji na najbolji način opisuje radnju, događaj, pokret, pozu. Poza i pokret mogu uneti u sliku određene estetske vrednosti, fluid, ekspresiju, energiju. Ti efekti se dobijaju suprotnim podešavanjem od zamrzavanja, kada namerno obaramo eksponiranje podizanjem blende ili dodavanjem ND filtera koji apsorbuje višak svetlosti, o čemu smo već pričali. To su likovne posljedice izabrane vrednosti eksponiranja, pa ih valja direktno kontrolisati na ovaj način. Eto sada kada celu priču svedemo na par teza kao rezime, nadam se da vam postaje lakše. Vežbajte ovo konstantno i uporno. Ako ste uspešno savladali sve ove naše lekcije, uštedeli ste novac, možete preskočiti A1 nivo i direktno se priključiti našem B1 nivou. Ako ipak želite da utvrdite ovo gradivo sa nama i proverite da li dobro primenjujete sve ovo o čemu smo govorili, ujedno da tehnikalije ugradite u likovnu artikulaciju slike uz nadzor i pomoć profesora, tu smo da vam pomognemo na A1 nivou. Dobro svetlo vam želim, Saša Preradović.